da vam prvo poželim dobrodošlicu na ovaj podcast Alpija. Želim da prođemo kroz nekoliko tema koje su delimično dnevno političke, a neke čini mi se i malo duže, i da vidim vaše viđenje kao mladih budućih lidera u političkim strankama ili zavisno od toga kakvu dalju karijeru budete izabrali, ali sigurno je dobro da vidim ovaj i način na koji negde formirate svoju argumentaciju i da u nekim kratkim crtama svako predstavi viđenje o tome. E sad, da ne bih ja to vrteo u krug, jednu tistu rečenicu, što mi pravnici veoma često možemo, za početak da vam dam reč da se ukratko predstavite, da bi naši gledalci znali negde samo par rečenica i nešto i o obrazovanju i o vašim nekim planovima i trenutnim pozicijama, pa da onda pređemo na ono što liči na neku emisiju. Ja ću biti sad, čini mi se, u ulozi voditelja, to nisam bio davno. Obično mene ispituju kao što ja vas ispitujem, ali verujem da će biti i dinamično i da će ovaj naši gledatelji sve i svašta moći da čuju i da negde sa vama polemišu na društvenim mrežama, nadam se uspešno. Pa da krenemo od Brankice, ako možeš samo kratko da se predstaviš. Naravno, dobar dan svima. Prvo, dobar dan kolegama i tebi, Milane. Moje ime je Brankica Anđelković, član sam Srpske napredne stranke od 2018. godine i član ALPI programa od marta 2019. godine. Ono što bih rekla o sebi je da sam diplomirani ekonomista Ekonomskog univerziteta u Kragujevcu, da možda politiku posmatam kroz jednu ekonomsku perspektivu i vizuru svega toga, i smatram da ono što, da kažemo, je opipljivo i što je merljivo i jedini rezultat jednog rada. Hvala. Onda Boro, izvoli, Borislav. Pre svega, dobar dan svima. Ja sam Borislav Ilić, diplomirani politikolog za međunarodne poslove. Takođe, na Fakultetu političkih nauka završio sam i master. Odbranio sam master rad na temu koncept vladavine, ko vlada Srbijom. Trenutno obavljam funkciju u Socijalističkoj partiji Srbije. Potpredsednik sam Republičkog saveta omladine za spoljnu politiku i bezbednost i polaznik sam ALPI-eve škole za mlade lidere. Hvala. I Uroš na kraju, moj treći gost. Ćao svima, dobar dan, pozdrav kolegama iz ALPI-a i tebi, Milane. Ja dolazim iz jedne potpuno malo drugačije perspektive, to je završio sam grafički dizajn, diplomirani bavim se time, a u stranku sam se učlanio 2013. neposredno posle osnivanja, tako da evo skoro 8 godina sam član stranke. Vodio sam omladinu u dva mandata, a sada sam preuzeo odbor nove stranke na nivou grada Beograda, tako da to mi je trenutno preokupacija i vidjet ćemo dalje. Super, hvala, mislim da su i oni koji gledalci već stekli sliku jednu, bar u tom dijelu, i onog vašeg obrazovanja i stranaka u kojima ste. Pa da krenemo od prve teme koja onako dosta u poslednje vreme izlazi u javnost, a to je odnos politike prema univerzitetu, sam integritet univerziteta. Nećemo sad pričati o nekim 2019. kada je bilo različitih protesta, neki od njih su bili dovoljno vezani za sam univerzitet, ali da govorimo o integritetu i o profesorima i o nekim stvarnim možda iskustvima kao studenti, gde tu vidite negde mogućnost za poboljšanje. I tokom korone slušali smo dosta tu reč struka, nekako je ušla u naše rečnike, i koliko ćete se u daljoj politici oslanjati na struku i kako to sad negde da se formuliše. S obzirom da dolazite iz različitih profesija, mislim da će biti zanimljivo da dobijemo sva tri ugla, pa da krenemo, ajde, možda od Bore na početku, pošto on poslednji i predstavio, u stvari ne, Uroš se, ali dobro, sve jedno može, ajde od Bore, pošto si mi trenutno na ekranu, tako se podesilo, pa ako možeš, kratko. Da, pa prvo, hvala na ovom pitanju, zato što zaista smatram da je veoma važno pitanje, jer se tiče obrazovanja mladih, a to je svakako jedna od najvažnijih društvenih oblasti u svakoj državi. I ja lično smatram da je obrazovanje
stup svake države, pa tako i naše. A što se tiče samog odnosa politike, odnosno političkih aktera koji vrše vlast, tako reći države, prema univerzitetu, smatram da je uloga države da obezbedi što bolje uslove za rad samog univerziteta i da obezbedi neophodna sredstva kako bi se taj rad odvijao što bolje moguće, ali isto tako mora da obezbedi i uslove samim studentima kako bi oni imali što bolje uslove da svoje studije odvijaju sa lakoćom koliko je to moguće u studentskom životu. E sad, sa druge strane, što se tiče samog univerziteta, ja pošto sam završio Beogradski univerzitet, a verujem i oni koji nisu, a koji se bave ovom tematikom, znaju da Beogradski univerzitet je po svom statutu autonoman u oblasti svog rada. Znači, on donosi sam plan i program rada kao i ostale, sve ostale stručne odluke i ja smatram da je to dobro i da tako treba i da ostane, jer strukom treba da se bave stručnjaci. A kao što sam rekao, država, odnosno politika, treba da obezbedi samo uslove i sredstva za što bolji rad. I ako smijem samo još ovo da dodam, pošto kao što sam rekao i sam sam završio Beogradski univerzitet, pa još uvek se vezujem za te dane, želim da istaknem da je veoma važno da na univerzitetu postoji forme studentskog organizovanja. Bilo kroz studentski parlament, kroz studentsko udruženja, studente prodekane i tako dalje, da ne nabrajam sada sve, jer su studenti ti koji najbolje znaju koji su njihovi problemi i samim tim oni treba da učestvuju u rešavanju tih problema, a svi ostali treba samo da im pruže punu podršku. Hvala, samo jedno kratko pitanje, s obzirom da ti je master teza bilo ko vlada Srbijom, da li, moje pitanje je da li struka vlada Srbijom, da ili ne? Da, svakako. Dobro, ok. Ako smijem samo da kažem, ali da ne digresiram puno, kao što je Ivica Dačić rekao, kada se pozivaju se razni na ekspertske vlade, da trebaju eksperti da vode državu, evo ja sam završio političke nauke i osnovni master studije, ko je veći ekspert od mene da se bavi politikom. Dobro, ok. Uroše, da pređemo na dizajn politike, isto pitanje i za tebe, hoćeš da nam daš svoj negde ugao. Da, pa ja ću biti iskren, to dok sam bio na studijama, nikako nisam imao dodir uopšte sa nekim stvarima, kao što većina studenta prolazi na pravnom, na političkim naukama, na ekonomskom fakultetu. Malo je potpuno drugačija atmosfera, više su ljudi ovako nastrojeni nekim umetničkim vrednostima i onda se naravno diskute o politici, to je svakodnevnica, tako se ja uključio posle izvesnog vremena u to, pošto me to jako interesovalo. Tako da kroz moje studije ja nisam imao neki utisak da li se tu vrši pritisak ili nešto. Naravno, poslije kad sam ušao u političku organizaciju, pa se malo više bavim tim nekim pitanjima, ja mislim da političari ne treba da utiču na konkretno, recimo, Beogradski univerzitet ili bilo koji. Mislim da on treba da ima potpuno, da ima potpuno autonomiju u svom radu. Nažalost, mislim da se to u našem društvu ne dešava, a mislim da mi kao mladi možemo kroz neke svoje primere da damo neki lep odnos prema tome, da pokušamo da kroz naš rad ukažemo na to da ti neki principi te autonomije i integriteta treba da postoje na univerzitetima. E sad, pitanje, ja sam uvijek razmišljao da li bi politika kao takva ili političke stranke u Srbiji trebale da na neki način učestvuju na fakultetima, pošto smo svjesni da u zapadnom svetu, u Evropi, u Americi, na neki način dosta je politika uključena u rad nekih univerziteta, u smislu da imate pravo da kažete. Ja kao, na primjer, mlad čovjek, nemam pravo da u ime nove stranke, ne znam, organizujem neku tribinu na fakultetu. Nije dozvoljeno političkim strankama da utiču na fakultetu. To je jedno pitanje koje, mislim, ne moramo sada otvaramo, ali to meni stoji kao otvoreno. Da li bi, recimo, političke organizacije trebalo da imaju neku vrstu organizovanja na fakultetima, u smislu da postoje neka vrsta dijaloga, da mi možemo da predstavljamo neke programe i da nam bude dozvoljen prostor u smislu da razgovaramo sa studentima, ako ništa, par da razgovaramo. Mislim, to treba da bude osnovno. Naravno, ne kažem da to treba da se desi, ali prosto neka vrsta razmišljanja, pošto mislim da je nekako javna tajna ovde da se priča o tome u smislu da se podrazumeva autonomija i integritet univerziteta i fakulteta u Srbiji i u Beogradu, ali eto, svi znamo da na tim
u tim studentskim organizacijama nekako uvek se pronalaze neke grupe ljudi koji su bliski nekim političkim organizacijama. Naravno, one to javno nigde ne iznose, ali kao što sam rekao, neka javna tajna je da oni su na nekim pozicijama u tim univerzitetima, na tim fakultetima i nekim studentskim organizacijama. Sad je pitanje da li to može da bude malo otvorenije, transparentnije, onda će biti mnogo više, što se mene tiče, jasnije šta se dešava. Ovako su samo spekulacije, pa sad šta se dešava, odakle, šta je, kakvi su mu interesi, tako da u nekom tom pravcu možda treba razmišljati da ima da to možda bude otvorenije i transparentnije, da se zna da neko dolazi iz neke organizacije, da to nije naravno ništa sporno, da prosto treba da postoji, ali eto, ne znam sad model konkretno, ali eto, možemo da vidimo možda čak i na Alpiju da razradimo neku temu, pa da probamo možda da kroz to utičemo na neki način. Što se tiče te struke, naravno, ona je sada veliki problem. Kako da kažem, ne samo kod nas, ali prosto dobili smo utisak da u našem društvu u poslednjih par meseci dok traje ova kriza, nekako struka je bila skrajnuta. Naravno da argument da političari donose na kraju odluku stoji. To, zato su izabrani na pozicije, i sad ovo pričamo malo, kako kažem, utopijski. Ne bih rekao da se dešava kod nas, ali eto, izabrani su na neke pozicije, treba da donose odluke, treba da predstavlja narod. Ali, s druge strane, naravno da je struka tu koja treba da na neki način isprovede odluku donetu, ali možda pre toga isto da neki savet na koji način bi ta ova politička odluka trebala da se donese. Tako da, u svakom slučaju, mislim da je struka, kad pričam konkretno o ovoj krizi koja se desila ove godine, koronavirusu u Srbiji, u više navrata je bila na neki način skrajnuta i nismo uspeli da čujemo do kraja glas struke. E sad je pitanje da li je to politički pritisak ili je to prosto neka vrsta straha. Da li oni smeju da izađu, da javno kažu šta se dešavalo, da li su podaci tačni, da li nisu. Ko na kraju donosi odluku? I samo na kraju za tebe isto pitanje, ko vlada Srbijom, struka, da li ne? Mislim da ne, ipak mislim da ne. Mislim, aj sad da ne ulazim dublje u pitanje, ali kako da kažem, ja poznajem dosta, mislim, upoznat sa situacijom dosta profesora sa različitih fakulteta je upravnim odborima raznih preduzeća i raznih ministarstava, tako da definitivno oni imaju neki uticaj, ali mislim da do kraja nisu uvršteni u donošenje odluka, da je odluka na kraju politički akteri i pitanje njihove percepcije u političke propagandne svrhe. Okay. Sad da bi napravio mali balans, mislim da sam malo duže govorio od Bore. Ako i na kraju ista pitanja za Brankicu. Pre svega da kažemo, kolege su uglavnom većinu stvari rekle, ali ono što bih ja svakako rekla je ova pandemijska situacija koja se dogodila, da kažemo, mi se pre toga nismo uopšte suočavali sa nečim takvim, to je jedna outlinerska situacija, kako bi rekli. I sada što se tiče tog jaza između državnih fakulteta koji su, da kažemo, samostalni, imamo i ove privatne kojih nismo pomenuli, sad ne znamo da li, kako se oni uvažavaju kod nekih, evo ja ću reći kod kompanija, pošto sam imala prilike da prisustvujem, da kažem, da li su takvi ljudi uzeti u obzir pri nekom odlučivanju, naravno da nisu. I još nešto što se tiče, da kažemo... Kako? Neko je rekao nešto? Ne, mislim da je Bora, Slobodno, Brankice, nije. Da. I da li, da kažemo, vlast u ovoj državi drži struka ili da kažemo političari, svakako da struka, i ono još nešto što sam htela da kažem je što se tiče tih reformi koje se mogu primeniti pri univerzitetima, da ne zaboravim, smatram da u našem formalnom obrazovanju postoji malo prakse, da je praksa ta koja treba, da kažemo, da bude podignuta na jedan viši nivo, da ljudi budu, da kažemo, više uključeni u neka stvarna dešavanja na tržištu i u privredi. I time bismo na taj način, da kažemo, povećali tu ekspertizu. Dobro. Ok, time si u stvari odgovorila i da li struka vlada ili ne. Čini mi se, tako da za sada 2/3 tvrdi, ako možemo da sprovedemo birački odbor, 2/3 vas tvrdi da struka vlada, 1/3 ne. Pa ništa, da pređemo onda, ako nemate još neke komentare na ovu temu,
čisto da bi bilo onako dosta dinamično, da bi prošli kroz sve ove tri teme i da ove ljudi mogu da odgledaju od početka do kraja ovo, da im ne budemo predosadni, osim ako neko nema zaista veliku potrebu da nešto replicira, ja bih prešao dalje, jer ima ruke gore, ne? Dobro, dovoljno utičem na vas. Pa druga tema je aktuelna i prilično se nalazila u medijima i na naslovnim stranama proteklih nedelja. Tema je nasilje, pre svega seksualno nasilje, uznemiravanje i sve ono što nam je tako u talasima dolazi. Ja kao pravnik, mene zanima onaj drugi deo, to jest da li to završi na sudu, ali negde vama bi dao prostor da govorite o tome da li je to seksualno nasilje tabu, da li se ovakve kampanje mogu gledati kao neke pozitivne koje će dovesti do toga da veći broj ljudi prijavljuje ono što im se na dnevnom negde planu dešava, ili je to negde ponovo prostor za političke kampanje. Dajte taj odgovor iz ugla vas kao političara i sadašnjih, a i verovatno i budućih, pa da krenemo u diskusiju. Za početak može, ajde Uroš, ako može da otvori. Pa evo da, mogu. Pa, ja sam razmišljao baš o ovom poslednjem, što ste rekli, to vezano da li je to neka vrsta političkog marketinga ili ne. Pitanje, da li mi recimo kao politička stranka ili ja kao pojedinac neke političke organizacije podržavam tu kampanju koja je, eto, prosto ovih par nedelja dosta aktualna. Da li je to sad pitanje skupljanja nekih političkih poena ili je to neka vrsta iskrene podrške? Nisam uspio da nađem neki pravi odgovor, jer prosto nekako to je na neki način individualno se posmatra na to. Prosto svako iz neke svoje perspektive. Naravno da će protivnik uvijek da kaže da je to skupljanje poena, a neki saborac ili neko ko podržava čim se bavimo reći da je to dobro, da je dobro da se čuje to, i ja smatram isto tako da je jako dobro da se priča o tome, u smislu da podržimo konkretno te dve devojke koje su izašle javno i rekle, iako to nije stvarno lako, pogotovo ja ne mogu da pričam o tome i verovatno ni mnogi, zato se verovatno ćutalo o tome toliko, nije to toliko jednostavno da se izađe sa takvim stvarima u javnost, ali eto, nekako, da li je to sad povuklo neki niz pitanja oko kojih ćemo mi raspravljati verovatno narednih meseci. Vidim da se dosta rasprava svela na to da je u to stvari neke politički, kako da kažem, manevar. Ja mislim da je to jako pogrešno ako krenemo u tom pravcu. Neću sad konkretno nikoga da etiketiram, ali prosto videli smo u javnosti da je u jednom navratu i ja kroz komentare na društvenim mrežama nekako provejavala je ta neka atmosfera da je to neka vrsta u stvari političkog manevra koja je usledila od strane vlasti, što je jako, jako pogubno. Ne znam kako je to uspelo da se progura pored tako jake teme koja nije laka za neku javnu diskusiju, pogotovo kako kažem, treba imati dosta argumenta. Tako da mislim da ćemo još onako jedan dobar period provesti u tome da vidimo tačno kako će ova akcija. Ja isto tako sam primetio na mrežama i kod prijatelja na Facebooku i na Twitteru da je to uzdrmalo neke onako temelje, da se malo to pomerilo iz neke mrtve tačke, tako da i mislim da je to dobro što se na neki način javnost dosta uključila u to, tako da vidjet ćemo kako će to uslediti u nekom narednom periodu. Super, hvala, mislim da je zaista dobro za otvaranje ove teme. Ako mogu Brankicu da čujem, isto pitanje, znači iz vašeg ugla, i možda da li kako biste se, to je pitanje za svo troje na kraju da mi odgovorite, kako biste se ponašali da znate da je tako ponašanje svojstveno nekome iz vaše političke stranke, da li biste imali ili vašeg nekog neposrednog okruženja, da li biste imali dovoljno hrabrosti da tako stvar prijavite?
naravno da bih imala hrabrosti da takvu stvar prijavim. Da kažem, podržavam i Milenu i ostale koji su pretrpili taj vid nasilja i to je, da kažemo, dosta teška tema za sve žene u Srbiji generalno i u svetu, ali ako nešto treba da se osudi, to je svakako nasilje i, da kažemo, jednim najstrožim merama. Ono što takođe meni interesuje, da kažemo, i s jedne pravne strane, je, da kažemo, svako je na sudu nevin dok se ne dokaže suprotno, to sve stoji, ali s obzirom da imamo tolike izjave ovih devojaka koje su nakon toliko vremena odlučile, da kažemo, da progovore i da iznesu svoja, da kažemo, taj način zlostavljanja koje su pretrpjeli u toj školi, svakako mislim da to treba da bude osuđeno, da treba da se čuje i da svi koji vide bilo kakav oblik nasilja u svojoj sredini, u svojoj ulici, u svom najbližem okruženju, da jednostavno to treba da prijave i da to ne treba da živi u ovakvom društvu. Dobro. I na kraju da vidimo, Boro, kakav je tvoj stav po ovim pitanjima? Ne čujem te, mislim da si na mute. Evo, pre svega naravno želim da pružim punu podršku glumicama koje su smogle hrabrosti da izađu u javnost i da progovore o užasnim stvarima koje su proživele. Naravno, kao što je Brankica rekla, Milane, ti si pravnik, ja poštujem prezumpciju nevinosti, ali u načelu svakako da osuđujem svaki vid nasilja prema ženama i prema muškarcima. Takođe, bilo ono fizičko, psihičko, seksualno ili bilo kako drugo nasilje i baš zbog toga smatram da ta tema ne sme biti ni tabu, ni korišćena u političkim kampanjama. Znači, ona ne sme biti tabu baš zbog toga kako bismo ohrabrili žrtve nasilja da progovore o tim stvarima koje su proživeli i kako bismo kao društvo svi kolektivno stali u njihovu zaštitu. Smatram naravno da ne sme biti korišćeni u političkim kampanjama, pre svega iz ljudskih razloga, jer mi kao nosioci društvene odgovornosti moramo dati sve od sebe da zaštitimo te ljude, jer dovoljno njima njihove lične patnje, a pogotovo još da se provlače kroz medije. Da, u skladu sa tim, ja uopšte ne podržavam da se ta tema, kao što je Brankica rekla, jeste veoma ozbiljna, možda jedna od najozbiljnijih, i uopšte ne podržavam, čak što više, ne bih voleo da se takve teme svedu na nivo tabloidizacije. Ili kao što je Uroš rekao, na društvenim mrežama, pa sad na Twitteru da se rasprave da li je neko kriv ili nije. Trebamo pustiti institucije da rade svoj posao, a žrtvama dati punu podršku. I ako smijem da kažem još i ovo, to je neko moje baš lično mišljenje, pošto slušamo dosta o toj temi ovih dana, svi kažu dajmo podršku ženama, one su nečije majke, supruge, ćerke i tako dalje. Ali ja se u potpunosti slažem sa tim i to je tačno, ali pre svega ja želim da kažem da je svaka žena pre svega čovjek i pojedinac i jedinka za sebe i da bez obzira da li je nečija majka, supruga, ćerka ili bilo šta, ili je sama na svetu, treba joj dati podršku i moramo svi glasno da kažemo nisi sam. Hvala, je bilo ovako dosta inspirativno i onako nadahnuto politički, ali jeste tema koja nam je zaokupila pažnju. Organizacija koju sam ja nekada vodio, JUKOM, vodila je postupke zbog nekih od slučajeva koji se nalazili na naslovnim stranama i baš štiteći s jedne strane i pretpostavljenosti, a s druge strane i naravno onoga koje je žrtva u tom postupku. Veoma često se iznose detalji o žrtvama, u nekim slučajima su to je maloletna lica i to su neke stvari koje ipak ostavljaju mnogo tragova i ne bi trebalo na taj način da mediji negde jure za tiražom, a ne za ljudskim sudbinama. Tako da, ne znam kakav je odnos, možda samo u par rečenica prema medijima, da li negde možete da osudite i negde prepoznate koji mediji vam vode neku pogromašku kampanju, koji mediji na neki objektivan način, baš ovaj konkretan slučaj, da ne politizujemo previše, i gde možete videti, ukoliko par rečenica, pozitivne i negativne primere. Pa evo, ako mogu ja da kažem, znači, mada sam malo pre rekao već moje mišljenje o tome, naravno bez ikakve ambicije da se mešamo u uređivačku politiku bilo kog medija, ali eto, sa ljudske strane, na stranu politika, na stranu sve,
Apelovao bih na sve medije, baš kao što je Milan rekao, da se ne ulazi u privatne detalje, da se ne ulazi u neke, kako da kažem, da se ne spušta to na neki nivo čaršijske priče i da se dodaje još dodatni teret tim žrtvama. A naravno i da se poštuje prezumpcija nevinosti, jer mi smo pravna država. Tako da svako ima slobodu da piše i da radi šta hoće, ali eto, sa ljudske strane ja bih apelovao da se te žrtve ispoštuju, a institucije puste da... Kao mladi političari, ajde Brankice, ako možeš da daš odgovor, da li bi zaratila sa tabloidom, znajući da će možda da uzvrate pa da ne prenesu neku tvoju izjavu, ako na jedan loš način prenose, evo baš ovaj konkretni slučaj? Pa znate kako, novine danas pišu razne, da kažemo, i tačne informacije i dezinformacije, na njima je da pišu, na ljudima je da veruju, da li veruju tom tabloidu, u stvari, da li su njihove informacije relevantne. Što se tiče same situacije, znači oko prenošenja vesti, konkretno oko ovog slučaja, smatram da nekako malo se iskrive ta slika, one su ipak žrtve i što kažete, otkrivanje nekih informacija u novinama može da dovede do toga da istraga ne funkcioniše na taj način možda na koji bi trebala da funkcioniše i da svakako, što kaže Bora, sa jedne ljudske strane treba pustiti i njih, ne toliko ih opterećivati i pretiskati u ovom momentu dok traje istraga, a posle kada, da kažemo, dođe do presude, svi detalji normalno koje oni žele da puste u javnost bi trebalo da puste. Hvala. Uroš, moći negde da, ajde Uroš, da kažemo, zarati sa nekim medije. Da, Uroš će moći da kaže da je informer konkretno. Ovaj, na tu temu imao jako, što se meni tiče, pokušam nađi neku reč da baš da ne opsujem, ali ovaj neku blažu, ali ne mogu da je nađem trenutno, tako da mislim da ste svi prepoznali. Ja mislim da to možda ima uticaj jako poguban, jer možda se čak neka žena ohrabrila u toku te nedelje da prijavi nasilje, ali ako je ona sebe videla na naslovnoj strani za dva dana, možda više nije spremno da prijavi nas. Recimo, to je jedan primjer. Ja razumem i treba da se informiše, naravno. I ako je ona videla da oni iznose neke privatne stvari iz tog konkretnog slučaja, možda neka žena se povukla i rekla ja ne sam to iz nekog razloga. Mi ne znamo sad koji je to razlog. To možda bude 100 razloga. Tako da, sad spustite se na tu što ste pomenuli ko ljudsku priču. Ja mislim da ne pričamo sad iz ugla tog medija, konkretno Informera ili ne znam malo, ili Srpski telegraf koji su tabloidi, koji blate i stalno na naslovnim stranama imaju tu senzacionalnost, na tome skupljaju neke poene ili šta god. Ali sa te ljudske strane, da li je neka žena možda se oslobodila i rekla da će da prijavi i možda je posle tih naslovnih strana ipak rekla da ne želi. To je za mene bilo pitanje posle tih naslovnih strana, da li je takav uticaj ostavilo na nekoga. Hvala, mislim, dobar ugao, stvarno, svo troje ste dali negde onoga što je ta problematika. Neću mnogo spajati prvu i drugu temu, ali baš konkretno u ovom slučaju, drugi deo te priče o kojoj se nije mnogo govorilo, to je baš ta integritet univerziteta. I nažalost ni profesori na fakultetu gde je očigledno bilo mnogo lakše ući ukoliko ste završili školu koju je držao glumac. Mislim da je to negde dugoročno svima nama može da bude cilj da se i ta tema otvori. Znači ne govorimo uopšte da li tu ima neke krivice ili ne, da li su ta deca zaista bila bolja i zbog toga imala bolji prolaz, ali ako mene pitate kao nekoga ko je dosta bio i sudnici, mnogo reči koje su govorili profesori sa tog fakulteta delovalo mi je prilično neiskreno, baš u tom delu drugom upisa i pomaganja prilikom upisa. Svi znate da takvi mehanizmi postoje na drugim fakultetima i dok se o tome ne razgovara i dok se ne kaže da je sa tim dosta, možda se neke stvari neće promeniti. Ali dobro, da ne otvaramo tu treću temu, osim ako nema neku želju. Brankice, jesi ti htjela ili mi se učinjava?
Da, što se tiče samog upisivanja nekih univerziteta, tačno se zna uglavnom što se bar tiče nekih da određene škole uglavnom forsiraju neke, da kažemo, eto, na primjer, FDU, rekli ste, takve škole glume ili deca čiji su roditelji glumci i tako dalje, mada to postoji i ovim drugim profesijama, to se zna, samo se o tome ne komentariše i tako da. I recimo medicine ili tako nešto, eto, neke informacije sam čula. Da. Dobro, mislim, možda ćemo to nekada i zagrebati, ali vidjet ćemo, mislim da je to zanimljivo, cela ta oblast. Nisam želeo da sad da polemišem s konkretnim fakultetom. Dovoljno je teško sve ono što se dešavalo da ne mora i ta tema u ovom trenutku da bude negde u javnosti, ali šteta je da se bar to negde ne pomene u nekom trenutku. I dolazimo do treće teme o kojoj smo realno sve vreme i govorili od kad je počeo naš podcast, to je dijalog. Vi ste ga imali na jednom prilično zavidnom nivou. Znate kako je izgledalo u julu 2019. kada smo seli na Fakultet političkih nauka i bez kamera razgovarali. Bilo je tu mnogo oštrih tonova i iako nije bilo kamera, iako nije bilo nekog političkog nadmetanja, to jest neke potrebe da se politički nadmeću, oni koji su bili u sali, bilo je jako teško sve to negde kanalisati. Ali dobro, neke stvari smo uradili. Ali da se vratimo na taj dijalog, gde ga vi vidite u našem društvu? Gde nedostaje, onako, ovo je, mogu bih reći, neka slobodna tema, ali slobodno budite i vi politički mnogo bliži onome što se, čime se bavite u odgovaranju. I ajde, ovog puta da Brankica započne niz, da tako da svako ima po jednu priliku da otvori temu. Pa ja bih rekla da mi političari, da kažemo mlađe generacije, dijaloge stičemo kroz ove razne programe kao što je API. Recimo, dijalog postoji. I to smo dokazali na mnogobrojnim regionalnim sastancima gde, kažemo, smo svi drugačiji, odnosno potičemo iz drugačijih različitih političkih stranaka, ali smo, da kažemo, našli jedan zajednički jezik, a to je da dođemo do rešenja nekog problema kompromisno iz tih činjenica i pozivajući se na sve te činjenice. Što se tiče dijaloga, smatram da mladi ljudi treba da rade dijalogu. Prevashodno da bi se smanjio, da kažemo, jedan od glavnih problema mladih ljudi u Srbiji, a to je, da kažemo, odliv mozgova. To je nešto čime bi društvo trebalo da se bavi i da se bavi još u većoj meri nego što se bavi. I da smatram da mladi ljudi treba da sede, da zajedno komuniciraju i da pokušaju da reše bilo kakav problem koji imaju. Da li u političkim strankama, da li na nekim drugim događajima, to je totalno, da kažemo, nebitno, ali bitno je da postoji snaga i inicijativa da se zajednički reši problem. Dobro, hvala. Ajde, Boro, ako možeš daš tvoj ugao dijaloga. Da, naravno. I možete dajeti ocenu onoga što smo danas imali kao dijalog. Da li ste bili manje ratobori nego inače, da li sam ja kao neko ko vodi ovaj dijalog uticao na vas da smanjim tenzije i strasti? Čudi me da s obzirom da dolazite sa različitih političkih opcija, nije bilo nekih takvih reči, ali možda i izbor tema, a i možda će biti neke prilike i da budete na suprotnim stranama, pa da vidimo i to. Izvoli, Goro. Hvala. Pa da, konkretno za danas, mislim da je bitan izbor tema zbog čega smo bili svi složni manje ili više, zato što su smatram da su odgovori koje smo dali svo troje, ajde da kažem, zdravorazumski i civilizacijski, tako da na prve dve teme nije ni bilo potrebe za nekim neslaganjem. A što se tiče dijaloga generalno, naravno sad je najatraktivnije da govorite o međustranačkom dijalogu, ali pre svega želim da kažem ovo, da se složim sa Brankicom što je rekla, da je dijalog potreban i da samo kroz dijalog može se doći do bilo kog rešenja. Ja sam završio međunarodne odnose, pa mogu reći da mi je to i struka, znači da samo dijalogom, komunikacijom i iznalaženjem najboljeg rešenja, a to je kompromis, možemo doći do rešenja svakog otvorenog pitanja. I smatram da je projekat ALPI i mnogi drugi koji postoje u Srbiji su baš dobar sistem kako da mladi iz svih političkih partija ili nebitno iz drugih organizacija, medija, nauče prvo da se upoznaju, što je veoma bitno, da razbijemo predrasude jedni od drugima,
da se upoznamo i da naučimo da radimo i jedni sa drugima, iako se ne slažemo po nekim pitanjima, što je normalno i prirodno. A ako, ne znam da li ste planirali da pričamo i o međustranačkom dijalogu ili samo o dijalogu u načelu? Na vama je da birate. Ako mene pitate, videli ste dokle mi je... Ne, pa ja zbog ove emisije, pa zbog toga rekao, ako hoćete malo da podignemo nivo rasprave. Ne mora sada, ajde, možda će poslednje jedno pitanje koje je onako, pitanje iznenađenja da podigne raspravu, ali da čujemo i Uroša, pa da onda... to pitanje koje vam nisam najavio. Da, ajde ja da obrnem to. Pa ja mislim da dijalog nemamo u jednoj instituciji koja je onako, što se mene tiče, najbitnija institucija jedne države, jednog društva, to je jednotno Narodna skupština Republike Srbije. Razloga je mnogo da zašto sada nemamo, ali mislim da ni ranije nije bilo tog dijaloga o kome mi pričamo ovde. Milan je to primetio, teme su takve da smo mi se prosto složili da nemamo sad preterano sučeljene stavove, pa da smo došli, ne znam, da ih ovde iznosimo. Tako da, a ja imam iskustvo isto dosta sa tih različitih seminara i edukacija. Pričao sam mnogo ljudi iz različitih političkih organizacija, iz različitih država u regionu i nekako dobijem utisak da ako ti ljudi budu imali pozicije u našem regionu ili u našoj državi jednog dana, mislim da će nam budućnost biti malo više svetlija nego što je ova danas. Mislim da tu ima jako puno mladih ljudi koji znaju šta je dijalog i koji će možda se promeniti, ne kažem, ali mislim da ima jako kvalitetnih mladih ljudi u političkim organizacijama i u Srbiji i u regionu. Mislim da će i Srbija i region imati imati svetliju budućnost po pitanju nekih političkih tema. I mislim da su ti mladi ljudi, uključujući i sebe, u to svesni šta dijalog znači. On nije sam po sebi dijalog kao dijalog. Bitno je da iz tog dijaloga kroz razgovor, kako da kažem, napredimo ili promenimo neke utvrđene stavove, dođemo do nekog rešenja zajedno. Tako da moja poruka je to za kraj da je budućnost svetla i da mladi ljudi u Srbiji koji su u političkim organizacijama i van njih i u regionu znaju šta je dijalog i da će se time koristiti u budućnosti. Dobro, hvala. I sad na kraju ovo pitanje koje sam najavio, partijsko zapošljavanje, da li ga vidite i ukoliko ga vidite, da li to predstavlja problem? Kogod hoće, ajde, možemo da pustimo da birate ko želi prvi da odgovore. Ajde, kad se niko ne javlja. Da, partijsko zapošljavanje vidim, ono je što se mene tiče, jedna od najštetnijih stvari koje naše društvo trenutno postoji. Ja sam svestan nekih ličnih primjera, ne kažem iz bližeg okruženja, ali upoznat sam sa dosta ljudi koji su kroz partiju dobili posao. I ja smatram da to je jedno od najštetnijih principa koje naše društvo postoje i mislim da se vodimo time da to treba u budućnosti da izbegavamo i ima dosta mehanizama koji su provereni ili možda nisu, ali u svakom slučaju da, on postoji u Srbiji, to je realnost u Srbiji. Ljudi me često pitaju da li osuđuješ te ljude. Ja ne znam da li osuđujem te ljude, zato što je dobila ne zato što voli ili podržava nekoga, nego isključivo iz nekih ekonomskih razloga, materijalnih razloga, egzistencije u kojoj živi i nisam siguran da li imaju izbora. Verovatno imaju. Neko će reći da imaju i ja bih sigurno rekao da imaju. Ali da li mogu da osuđujem svakog ponosom, nisam siguran, zato što, kažem, poznajem mnogo slučajeva, neki nisu baš tako laki za osuđivanje. Oni ljudi kad dođu kod mene kažu mi tako i takva situacija, ja nisam imao izbora, moram da preživim i moram da prehranim porodicu. I ja nisam siguran da li mogu da osudim takvu vrstu načina da se dobije posao ili da se prehrani porodica, ali kao što kažem, to je realnost u Srbiji i ja ću se iskreno u mom političkom radu se jako zalažem da to ne postoji u našem društvu nekada. A vidjet ćemo da li ćemo uspjeti. Dobro, Bora? Pa, što se tiče partijskog zapošljavanja, naravno da to nije ništa novo, nije ništa
izmišljeno danas, to je bilo, uvek i bit će. E sad, ja bih volio da razdvojimo dve stvari. Kada se ljudi zapošljavaju, da li se zapošljavaju zbog toga samo što su pripadnici neke stranke ili se zapošljavaju zbog svojih kompeticija, stručnosti, iskustva i tako dalje, a pritom su i članovi stranke. To su po meni dve različite stvari. Naravno da ne treba ljudi da budu zapošljeni samo, da uslov za zapošljenje bude samo pripadnost bilo koje političkoj opciji, već pre svega treba da budu, kao što sam rekao, obrazovanje, kompetencije, iskustvo, stručnost i tako dalje. Tako da ja bih volio da se razdvoje te dve stvari. Ali takođe ima i treći segment koji je manje vidljiv i koji ljudi manje razmišljaju o tome, kako da kažem, a to je ne zapošljavanje, već i postavljenje, kako da kažem. Na početku Milan je pitao da li državu vode stručni ljudi ili ne, ja sam rekao da smatram da da, jer ipak na sve te čelne pozicije to su menadžerske pozicije i na tim pozicijama treba da budu ljudi koji se bave profesionalnom politikom, a svi nivoji ostali stručni treba da se bave ljudi koji su stručnjaci u svojoj oblasti. To je moje neko mišljenje. Imamo slučaj dole iz Crne Gore, sada čini mi se da je gradonačelnika bio uhapšen baš zbog ovog slučaja partijskog zapošljavanja, tako da vidjet ćemo kako će to u regionu da se razvija. Ono što je nama negde bilo na cijelom ovom dijalogu kada smo govorili o različitim nekim mehanizmima o pritiscima na birače, pa smo onda u stvari dali presek cele političke scene 90-ih, znači nekih 10-ta godina, potom nakon 5. oktobra do neke 2000, ajde recimo 12. iako i ranije ima nekih, i taj period i od 2012. do danas, veoma slične prakse se vide. I ono što je bilo moje pitanje svima u toj prostoriji je da li žele još jedan krug, još 30 godina, pa da prevaziđemo te prakse, jer njih nema u svetu. Znači vi onda tu takvu praksu, tu rudimentaru kakva postoji kod nas, zaista ne prepoznaje, ne znam, Velika Britanija sigurno, mislim, vi ne zapošljavate samo. Tako da to je sad negde onako vrlo, vrlo teško pitanje, da li sa negde ekonomskim osnaživanjem svakoga ćemo dobiti mnogo nezavisnije ljude koji će se odupreti tome i reći da, ali postoji neko koji može stručnije od mene da radi na tom poslu, ja nisam dovoljno obrazovane ili moje iskustvo nije dovoljno za tu poziciju. Ali ajde da čujemo na kraju i Brankicu i da polako privodimo kraju, jer mislim da pažnja od nekih 45 minuta za čas koji je nije slučajno data, tako da mogu ljudi nas ogledaju od početka do kraja. Ja se slažem sa svime, da kažemo što je Bora rekao, ali smatram da na tim menadžerskim pozicijama, pošto sam ja završila taj smer, da kažem, treba da stoje ljudi koji mogu da koordinišu, koji imaju nivo znanja, koji, da kažemo, prate sve performanse iz bilo koje sfere i rade upravo da te performanse poboljšaju i povećaju. Znači da sav taj profit, ajde, kad već pričamo o nekom ekonomskom osnaživanju, smatram da zemlja što bude ekonomski snažnija i nezavisnija će se smanjiti taj nivo zapošljavanja po partijskoj liniji. To sigurno. Zato što mi, eto, recimo, imamo neke velike privatne kompanije strane u našoj zemlji, da kažemo, i uopšte ne uzimaju u obzir te partijske, da kažemo, članove i ostalo, stoga se apsolutno slažem sa tim što ste rekli. Mislim, to je povezano i sa pitanjem efikasnosti. Znači, vi zaista ćete negde tek sa nadmetanjem za svaku poziciju dobiti najkvalitetnije i u državnoj upravi i u nekim drugim javnim preduzećima. Ali dobro, da. Naravno, ja sam samo hteo da kažem, ne znam da li sam bio dovoljno jasan. Kao što sam rekao da pripadnost određenoj političkoj opciji ne treba da bude jedini uslov, isto tako pripadnost određenoj političkoj opciji ne bi trebalo da bude i hendikep za napredovanje ili za bilo šta. Ili sutradan prilikom promene vlasti, a vlast se uvek menja, da bude, znači, neko osuđivan. To, samo sam to hteo da kažem, znači treba da se gledaju stručnosti i kompetencije. To sam htio da kažem, a za te neke, pre svega u državnoj upravi, znači ministarstva i tako dalje, pozicije bi trebalo da budu, ovo što kaže Brankica, ljudi koji su menadžeri, a najbolji u tom poslu su da svakako političari sa iskustvom. To je moje neko mišljenje.
Dobro, hvala, hvala. Bio je onako vrlo zanimljiv dijalog, ja mislim da... Evo ja, mogu ja da se nadovežem? Pa da, mislim, Brankica pomenula i Milan je pomenuo tu neku vrstu ekonomske nezavisnosti svakog pojedinca, tako da ja isto u tom, na tom tragu isto apsolutno podržavam i mislim da je to pokazatelj prakse većine zapadnoevropskih zemalja, ne nužno samo tih, imamo primere recimo Izraela ili tako nekih drugih država, Singapura čini mi se da su ekonomske slobode ili tih nekih post-sovjetskih komunističkih zemalja da su te ekonomske slobode faktički dovele do mnogo većih političkih sloboda i mislim da Srbija nije iskoristila trenutak da tako počne svoju tranziciju, mislim da smo ostali zarobljeni i mislim da je to jedan put koji ja vidim da Srbija treba da ide, to je taj jedan vid ekonomskih reformi i naravno možda paralelno nekih političkih, ali sad da ne ulazim detalje, ali svakako mislim da ekonomske slobode u Srbiji mogu da dovedu do većih političkih sloboda i da ćemo onda da imamo i kvalitetan dijalog i da ćemo imati i autonomiju univerziteta i da će vratno o svim temama moći da se priča slobodnije, jer smatram da je država Srbija kao takva mnogo uključena u privredu i da na taj način jako mnogo utiče na život ljudi u Srbiji i da mora da se, kako kažem, ne samo država Srbije, nego kao princip, da se država isključi što više iz privrednih i ekonomskih aktivnosti. Eto, ukratko. Dobro. Mislim da se zahvalim za početak i nadam se da će ovakve rasprave da se vide negdje i na RTS-u. Možda sam malo više polemike, ali to je do mene i mog negdje odabira i tema, čini mi se da je moj glas previše smiren za ono kako inače izgleda vaše druženje. Nadam se da te teme koje Danju otvarate kao mladi polaznici Alpija i ljudi koji se druže na taj način, da onda kasnije u nekom drugom druženju tokom kada posle nekoliko pića da to već pređe i u raspravu, ali i u neke konstruktivne predloge. Mi smo i danas čuli neke od konstruktivnih predloga, tako da verujem da će kolege koje će opratiti iz Alpija dati neku inicijativu, a možete i vi to započeti. Hvala mnogo na vremenu, bilo je zadovoljstvo. Tu smo negde oko 45 minuta, tako da čas je završen. I ovo je bio, boga mi, čas i demokratije koji nam prilično nedostaje na svim nivoima, a nadam se da ćemo imati i još mnogo takvih stvari. Hvala mnogo i veliko poštovanje i zahvalnost za odličan razgovor. Hvala vama.